navijači iz Novog Pazara žele da otpevaju jednu pesmu sa vama zajedno, a onda će neko da vam se obrati, jel okej? Dakle, ja počnem, vi me pratite. Ko to ide, ko to gazi? Ko to ide, ko to gazi? Novi Pazar nailazi! Novi Pazar nailazi! Snaga nam je velika! Snaga nam je velika! Jači smo od čelika! Trčim, hodam, idem peške! Trčim, hodam, idem peške! I ispravljam tuđe greške! Ispravljam tuđe greške! Srbija će biti bolja! Srbija će biti bolja! Je studentska, to je volja! Je studentska, to je volja! Mora glasnije. Je studentska, to